Radnici u Srbiji imaju poslednju šansu da se izbore za svoja prava, ističu sindikalni lideri. Priliku za to imaće stupanjem od četvrtka u generalni štrajk, koji će trajati do povlačenja predloženih izmena zakona o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju. Odluku o štrajku potpisali su čelnici samostalnog sindikata i nezavisnosti. Sada se na delu vidi i ova narodna vlast koja se plaši svog naroda i jednog običnog protesta koji smo želili da odradimo u četvrtak, da im ukažemo da se ne slažemo sa time na koji način i kako donose zakon. Oni misle da će na ovaj način da nas prevare, preduhitre ili urade nešto. Blokirat ćemo celu Srbiju ako bude trebalo, ući ćemo u generalni štrajk i pozvaćemo ceo narod da nam se pridruži. Znači, ne mogu da nas prevare i ne mogu ovako da se ponašaju prema narodu. Ovakav način donošenja dva izuzetno sistemska značajna zakona nije zabeleženo. Ne samo kod nas, nego nije zabeleženo nigde u svetu. Ovo nisu zakoni koji moraju da se donesu u roku od par sati. Ovo su zakoni koji rešavaju sudbine i živote radnika i prosto, čak i ako su oni, iako smo mi protiv njih, morali su da imaju jednu proceduru donošenja tih zakona. Protestnoj šetnji prethodio je sastanak u domu sindikata. Predstavnici Ministarstva privrede nisu se odazvali pozivu da prisustvuju zajedničkoj sednici na kojoj su sindikalni lideri upozorili da su nova zakonska rešenja pogubna za preduzeće u restrukturiranju. Sindikati su formulisali tri osnovna zahteva za predstavnike vlade. Zahtevamo od Ministarstva privrede i vlade Republike Srbije. Pod 1. Upošljavanje kapaciteta preduzeća u restrukturiranju do konačnog rešenja statusa istih i u tom smislu tražimo hitnu deblokadu sredstava Fonda za razvoj. Pod 2. Obezbeđenje i isplata minimalnih zarada radnicima preduzeća u restrukturiranju do završetka procesa privatizacije. I pod 3. Overa zdravstvene knjižice radnicima preduzeća u restrukturiranju i realizacija socijalnih programa. Svoje zahteve predstavnici dva reprezentativna sindikata predali su tokom protestne šetnje Ministarstvu privrede i Republičkom parlamentu. Osim štrajka, za četvrtak je najavljen i početak prikupljanja potpisa za raspisivanje referenduma o povlačenju predloženih izmena zakona o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju.